sam počeo sa 5 godina da učim i nikom me nije nikad terao da vežbam i sam volio da vežbam i da sviram. A inače sam bio, ja po zvanju sam bio pravnik i bavio sam se pravom sve do 41. Poslije rata sam postao profesor na muzičkoj akademiji, ali eto, muzika je sastavni deo mog života i od rane mladosti sviram i volim da sviram i evo to u ovoj dubokoj starosti još uvek mogu da sviram, ja sam srećan zbog toga. Muzičari se bave sa jednom plemenitom umetnošću i to utiče i na psihu i na celo raspoloženje. Ja cenim najviše starog Sebastijana Baha. Pedagogija klavira je individualna, znači prema svakom moraš imati svoj postupak da vidiš šta njemu nedostaje i šta treba da mu upotpuniš. Znači moraš biti i psiholog, i stručnjak, profesor i moraš svakog pojedinog studenta uzeti kao individu, a nije to jedna masa. Mada se drže časovi i kolektivni časovi, ali onda svaki student profitira od onoga što kažem ostali. Tako da je ta kolektivna nastava isto tako nužna i dobra kao i individualna. Treba njih kombinovati. Ima sam u kontaktu i ja sam otvoren i kad god im treba nešto, mogu da se meni obrate i ja sam tu, ja sam njima ostao i profesor, i prijatelj, i kolega. Treba živjeti radno i ne mrzeti nikoga, ne zavititi nikome. A ako ste tako čist u svojim osjećanjima, to vas drži.